Ćao, dobrodošli na kanalu Manhattan. Nadam se da ćemo se lepo družiti, a posebno se nadam da ćete mi biti podrška u ovom prvom izazovu u koji se upuštam. O čemu je reč? Oni koji me znaju da kod mene za sve mora da postoji neki izazov, posebno kada je mršavljanje u pitanju, zato što mi je to problem koji imam celog života. I rešila sam, budući da sam se porodila pre nešto više od pola godine, rešila sam da se dovedem brzo u red. Na koji način? Probavala sam milion dijeta u životu, nijedna nije dala nikakve rezultate ili su davali trenutne rezultate koji su vrlo brzo prolazili, odnosno vraćala sam se na staro i ne postoji dijeta o kojoj se ikada pisalo, pričalo, o koju ja nisam isprobala. Sasvim sigurno i nijedna mi gotovo nije pomogla, dok pre godinu i po dana, recimo, nisam otkrila Protekal. O njemu sam već pisala, ostavit ću vam link da vidite kako je to bilo u prošloj turi, šta se desilo umeđu vremenu. Ostala sam trudna, porodila sam se i u trudnoći sam se stvarno dosta dobro držala, nisam se ubojila gotovo uopšte. Međutim, posle porođaja, kako to već ide, i stres i sve ostalo učinili su da sam brzo otekla. Insulinska rezistencija koju imam nije olakšala situaciju, tako da dobila sam više kilograma nego što sam imala u trudnoći i rešila sam da to brzo i lako rešim. Dakle, ponovo sam se odlučila za Protekal, zato što mi se prošli put pokazao kao odličan. Za 2,5 meseca tada sam skinula 17 kilograma, kada sam zapravo i saznala da sam trudna, pa sam zato prestala sa dijetom. Sada mi je cilj da za 2 meseca skinem 20 kilograma, jer sam pokazala da 17 već mogu, pa imam sada više. I tamo da skinem i ono što mi je bio ostao višak, onih 5 kilograma koje sam imala, koje nisam skinula umeđu vremenu. Dakle, ne umeđu vremenu, nego koje nisam skinula dok nisam ostala trudna. Dakle, o čemu je reč? Protekal je, dakle, jedu se gotovi napici u kesicama. Kesice izgledaju otprilike ovako. Većina ukusa je zaista sjajna, za mene pogotovo, slatki ukusi, zato što imaju jako veliki izbor, različite čokoladice, KitKat mi je trenutno omiljeni. Oni su zapravo gotovi, to nisu ni praškovi, nego jednostavno već gotova čokoladica koju možete ponesete sa sobom bilo gde i da jedete. Kako se jede? Jede se 3 slatka obroka i 2 slana obroka u toku dana. Pauza između 2 obroka mora biti najmanje 3 sata, ali ne bi trebalo da bude više od 4. Tako da vi morate u toku dana da pojedete 5 obroka, doručak i užina prva su mi slatki, ručak je slan, uz ručak se jede još 300 grama povrća. Imate povrće koje možete da odaberete, potom imam ponovo užinu koja je ponovo slatka i onda imam slani obrok još jedan, takođe sa povrćem. Kada su u pitanju slatki obroci, to zaista, rekla sam već, je ogroman izbor i u njima stvarno uživam. Slani ima izbora, ali ja nekako se uvijek više rado volim slatkim. Slan je nekako najlakši i najbrže rešenje mi je zapravo Protekal hleb. I često posežem s njim, znači otprilike svaki drugi dan ga bar jedem. Volim njihove palačinke jako i slatke i slane. Uz to sebi spremam ili pečurke ili krastavac ili ne znam nija šta. Krastavac ne zahteva neko ozbiljno spremanje, ali dakle jedem ga uz slani obrok. Ono što mi je cilj, dakle, je da skinem za 2 meseca 20 kg. Ja sam nisam varala, nego sam krenula malo pre nego što sam počela se snimam. Zašto? Zato što mi je glava na početku dijete bila ovolika i zaista ne želim uspomenu na to, pogotovo ne kao video, kao nešto što će ostati na internetu zauvek. Dakle, sačekala sam da me malo krene, sačekala sam malo da splasnem i ja sam krenula pre tačno 3 nedelje. Danas je, dakle, 12. kada ovo snimam, 12. april. Krenula sam pre tačno 3 nedelje i za tačno nedelju dana idem na kontrolu. I za ove 3 nedelje sam skinula 9 kg i 200 grama. Dakle, imam još tih nedelju dana da skinem zacrtanih 10 kg za prvi mesec. I mislim da mi prilično dobro ide. I gotovo sam sigurna da ću skinuti još tih 700 grama za nedelju dana, ako ne i više. Jer je negde prosek, u stvari nije prosek, nego skida se 2 kg u nedelju dana.
Tako da, verujem da ću, možda ću doći do minus 11 kg na kraju prvog meseca, tako da mi ostaje za narednih mesec dana još onda 9-10, vidjet ćemo. Cilj je dakle da na more koje je planirano za 1. jun odem sa idealnom kilažom ili bar blizu idealne. Da li ću u tome uspeti, ne znam, vidjet ćemo. Nadam se da ćete pratiti i nadam se da ćete navijati za mene, iako ne, ja ću se svejedno truditi. Ako budete navijali protiv mene, ja ću se onda još više truditi. Tako da, to je to za početak. Ostavit ću vam, kažem, link da vidite šta je Protekal, kako mi je išlo prošli put, kako sam izgledala pre, kako sam izgledala posle. A u sledećem videu, kada bude taj konačan rezultat, da li sam uspela ili nisam uspela da skinem 20 kg za 2 meseca, ću vam pokazati sliku kakva sam bila na početku. Tako da, pratite me, hvala vam. Osim toga, na ovom kanalu možete uglavnom da gledate video o putovanjima, ali bit će malo i lifestyle ovog tipa. To je neki plan, vidjet ćemo gde će nas put odvesti. Ćao!